Letnja učionica za marginalizovanu i decu osiromašenih roditelja organizovana je u četvrtak 26. septembra u Crvenom krstu Paraćin. Učionica je otvorila Vladanka Mihajlović, edukator u okviru programa promocija humanih vrednosti i volonter Crvenog krsta Paraćin. Ovaj projekat se realizuje u okviru programa Mladi su zakon uz podršku CDR-a i Ministarstva omladine i sporta kao glavnog financijera. Zapravo danas tema današnje radionice jeste kulturalni identitet i poštovanje razlika. I ovom radionicom treba da pokažemo deci da treba zapravo da steknu neka saznanja o tome kako da razlikuju, na osnovu kojih razlika treba da razlikuju druge, da poštuju tuđi identitet, da poštuju tuđe karakteristike, kulturno nasleđe. Učionica se održava uz podršku CDR-a, kaže njen volonter Miloš Prikić. Danas ispred resurs centra CDR pratimo ovu akciju koju je organizovala neformalna grupa omladinska terenska jedinica Crvenog krsta Paraćin i gde pokazuju plemenite vrednosti koje bi svi mladi trebali da prate. Aleksandra Atanasković, koordinator za inkluziju, kaže da je cilj organizovanja ove učionice bio da sklone i u letnje vreme decu sa ulice. Da naša deca ne budu po parkovima, da se ne zloupotrebljavaju, nego da svoje slobodno vreme zapravo provedu na jedan kreativan način uz edukatore, naše trenere, volontere, da imaju dakle, gde i veče da provedu i da neko svoje slobodno vreme posle škole. Mi imamo vrtić i učionicu, ali nam je samo još nedostajalo nešto gde bismo mogli da provedemo ove vreme na čistom vazduhu. Program promocije humanih vrednosti se inače održava i u osnovnim školama, a letnja učionica nije namenjena samo marginalizovanoj i deci osiromašenih roditelja. Namenjena je svoj deci koja žele da se pojave ovde, svim školama, dakle svim raspoloženim nastavnicima i deci da dođu i da održimo radionicu na bilo kojoj temi. Ovo je prva jedna radionica gde želimo da pokažemo šta je kulturni identitet ove dece. Dakle, šta je njihovo kulturno nasleđe? To je naš cilj na današnje radionice. Inače, teme će biti raznovrsne. Mi ovde radimo i domaće zadatke, ne radimo samo ovako. Igramo se, isklapamo kockice i svašta nešto. S obzirom da je lepo vreme, učionica je i planirana da se održava kada vremenski uslovi to dozvole, dok god budu uslovi povoljni za to, učionica će biti održavana.